Program Čigota, kad je ne bi bilo, trebalo bi je izmisliti. To je nešto najbolje što se može jednom čovjeku desiti da bi došao ovdje, da bi se oporavio. Ja sam bolovao od visokog pritiska, bio mi je šećer povišen, imao sam mnogo kilograma. Sad je to, za zadnjih 8 mjeseci sam izgubio preko 20 kilograma, od čega je 24 kile masti, a mišića sam dobio, malo sam i ojačao, ne pijem više nikakve tablete. Razgovarao sam sa doktorom u Švajcarskoj, ja sam ga pitao da li je to moguće, on mi je rekao da jeste. Ja bih im preporučio, kogod boluje od gojaznosti, od pritiska, šećera i drugih bolesti, može slobodno da dođe ovdje. Ne mora da bude on i previše debeo, ali 100% će pomoći svakom čoveku. Nije skupo, personal je fantastičan, doktori su super i ja sam vrlo zadovoljan.